Džudisti judo kluba Pirot ovog vikenda učestvovaće na dva takmičenja na kojima će tradicionalno pokušati da osvoje medalje zahvaljujući sredstvima lokalne samouprave. U petak tri takmičara otputovaće za Tivat u Crnoj Gori, gde će biti održano takmičenje u kategoriji proletaraca i pionira. U nedelju će biti održan međunarodni turnir u Sofiji u Bugarskoj u organizaciji kluba Lokomotiva, a ovo takmičenje najavio je Dragan Zdravković, trener judo kluba Pirot. Dobra stvar je što je trener judo kluba Tivat Piroćana, čovek koji je rođen u Pirotu, i eto, on nas je pozvao da budemo njegovi gosti u svom novom turniru. On se već održava i 3 ili 4 godine unazad. Osim tog turnira u Tivtu, očekujemo 25. turnir u Sofiji, koji organizuje judo klub Lokomotiva i Sofije. Tu ćemo ići, ako ja budem išao do Tivta, ići jedan od roditelja sa drugim trenerom. Učestvovaće 3 takmičara u kadetskoj konkurenciji i praktično sa tim turnirom nama se završava takmičarska godina u ovoj 2017. Zdravković je dodao da će ovim prvenstvima biti završena takmičarska sezona koju ocenjuje kao jako uspešnu. U ovom klubu aktuelna je i školica judoa za decu uzrasta od 5 do 8 godina koja je počela sa radom u oktobru mesecu. Zdravković kaže da je posećenost iznad očekivane. Mi imamo 14 novih deteta u tom uzrastu od 5 do 8 godina. Znači, pre svega treninzi su koncipirani tako da se ne radi samo judo, nego se malo igramo, zezamo. Jedan deo treninga naravno ostavimo za usvajanje novih tehnika judoa, za sada sve ide korektno. Čak smo i tu decu u jednom treningu priključili starijima, što je, mislim, pravi pogodak, i ja očekujem da će iz te dece, iz te grupe nastati neki novi šampioni. Svi zainteresovani mališani od 5 do 8 godina u okviru školice mogu se upoznati sa ovom borilačkom veštinom, jer je upis i dalje na svakom treningu.